isto, eto, vesti, interesantno je da je u Majdenpeku većina zgrada zapravo u vlasništvu Ziđina. Ne znam da li si čuo, kako komentarišeš to? Mislim, vidimo da je Majdenpek skoro pa postao kolonija Kine, radi šta god hoće Kinezi. Nažalost, naš narod je gluv kao aspida, kao škorpija. Evo, ima 2 godine, ja mislim i više, ljudi su se smejali kada smo počeli priču govoriti da Majdanpek će nestati i da su glavno nalazište zlata ispod Majdanpeka. Evo sad vidim na mrežama, malo kasnimo, da je na 200 metara počinje već kop u Majdanpeku. Pa da, ljudi, to se dešava od kad ikad. Od kad ikad je došao Ziđin. Pa gdje smo Srbi bili u Ziđin? Imali smo i tamo neka udruženja. Evo, sad se slizali sa SNS-om, pa dođu drugi, pa se sližu sa SNS-om, pa sa režimom, pa im daju malo novaca, koper novaca, pa daju ovo, daju ono i borba nestaje. Znači, šta nam je činiti? Samo individualna borba. U hajduke, braćo. Troje po troje, brat. Petoro. Puna kapa, brat. Idi. Jel zapaljen nekada jedan bager Ziđina? Nije. Jel izvršena neka diverzija u Srbiji? Nije. Da li se bilo šta desilo u Srbiji ono što su naši činili? Nažalost, moram pomenuti partizane, brate. Iako su oni te stvari više krali od četnika da su oni bili hrabri. Ajde, vratit ćemo se na Turke. Je li uzeo harač? Jeste. Je li uzeo danak u krvi? Jeste. Jel su otišli momci, kako se ono vreme zvalo, ti hrabri, kaže, su otišli momci u šumu? Jesu. Jesu izašli, brate, i zaustavili turske konje, ate, i oslobodili nejač i uzeli harač? Jesu. E pa kad budemo mi kao što smo bili, onda će nam biti bolje. E, tad će se plamen slobode osjetiti. Dok se budemo demokratski borili, od ove borbe neće biti ništa. Sve ćemo da izgubimo. Izgubit ćemo. Kao u onom filmu, sutra će ti Kosovo doći u Levač, i sutra će ti Kosovo doći u Beograd, i u Mitrovici, i u Valjevo. Svuda će da dođe. I došlo je. E, tako i Rio Tinto, svuda će da vam dođe. Da li Dandi, da li Rio Tinto, da li svih ostalih 40 koliko ih ima i više, korporacija ili ti rovokopača, koliko ima u Srbiji. Nego mi se usmerimo na jednu, pa smo se šetali malo ulicom, pa eto, pobedili smo, pa smo iznedrili, šta smo dobili? Dobili smo Savu Manojlovića. Bravo, Srbiji, ekstra smo odradili. Ali lep je, super je, baš je pensi, mi samo glasaj za njega. Idi Srbine na izbore, glasaj, bori se. Možda smo i zaslužili ovako da nam bude. Malo bolje kada razmislim, vidim ja da će ovaj još dugo da vlada. Jer zaista, nažalost, u Srbiji više nema zdrave borbe. Polako je sve utihnulo. Čim kreneš se boriš, grupacije idu da te napadaju. Sistem je tako dobro napravljen da ti u suštini ovde nešto puno ne možeš ni uradiš. Pa bilo bi smešno, ne bi oni tako vladali, su oni tako slabi. Znate kako? Mi uvek imamo problem što podcenjujemo neprijatelje. I mi uopšte ne znamo, niti je većina ljudi koji se bore na ovaj način ili onaj, ne znaju šta su specijalni ratovi, ne znaju šta su hibridni ratovi i ne znaju kako se to sprovodi u Srbiji. Ali zato smo brzi na obaraču i da kažemo, eno ga, udbaš. Eno ga, znamo ga ko je. Gotov si. Samo izađe Vučić, kaže, to si, odmah kreće. Evo, lično, sam sam sebi najbolji primer. Čim se nešto fenomenalno odradi i čim se jedna bitka dobije, odma ide, znači sa svih strana se puca. I ajde što pucaju ovi Vučićevi izdajnici, njih i razumem, nego pucaju ovi rodoljubi patriote. Samo roka im isto, sam puca, daj ga uza zid, daj ga na stup srama. Postali smo zli. U dobroti tuđoj ne znamo da se radujemo, zavidimo. A kada neko baci kamen, odmah se uzime, ne pita se niko je ništa, šta bacamo kamenje, ajmo bacit ću ja, brate. Pljujemo, ajmo da ga pljujemo, ajde da ga sapremo, ajde da mu učinimo pakao života. E, to smo mi, to je prava slika nas. Kad se budemo pogledali u ogledalo, ali pravim onim očima, slepim, što smo davno izgubili da gledamo sa slepim očima,
duhovnim očima, e onda ćemo vidjeti u što smo se pretvorili. Onda ćemo vidjeti svu svoju ružnoću u odrazu ogledala. A ta će biti možda kasnije. I kako da se setimo epske pesme i Marka Kraljevića, pa kad Marko Kraljević trči oko crkve, pa čuje glas, beži u crkvu Kraljeviću Marko. Ali dećemo u crkvu, u Baška, verete, to ti je patrijarh, on ti je Vučićev, on ovaj, on onaj. Šta me briga, bre, čiji je i ko je tu čiji, brate, ja sam Hristov i u crkvu idem radi Hrista. Nije patrijarh se... Nisu patrijarha razapeli ni prošlog, ni preprošlog, niti bilo kog unazad, nemam pojma koliko vekova. Niti je bilo koji vladika razapet zaradi crkve. Ja u crkvu idem radi Hrista. Neću da možda i najbolja moja osuda prema Srpskoj pravoslavnoj crkvi, neka im Gospod sudi. Jer neka bude volja Božija. To su najopasnije, najstrašnije reči koje možeš bilo kome da kažeš. Gore je od bilo koje kletve, gore je od bilo koje osude, gore je bilo šta, ali dušu tad spasiš. Ispovedaš veru. Bože, pomozi. Neka bude volja tvoja. Jer nemoj da sudiš. Kakvim sudom sudiš, tako će ti biti suđen. Kad? Ako ne danas, ali će sigurno. Bog ne kasi, Bog ne žuri, Bog je večnost, Bog je sekunda. On je trenutak i zato je večan. E zato će nam se svima vratiti, a vraća nam se. Ono posle Drugog svjetskog rata, kad smo majku drugaricom zvali, kad smo oca zvali drugom, kad smo se stidjeli svojih roditelja, svojih predaka, svojih korena, pa je došlo vreme sada za naplatu. Roditelji su naši jeli kiselo grožđe. Normalno da trnu zub. I da smo nešto naučili, nismo. I mi ga trgamo. E sad, pošto smo svoje već potrgali, sad smo otišli i komšino da trgamo i sad ćemo čekati da i našoj deci ovaj trnu zubi. Sve se u životu vraća, sve je ciklično, sve je kao bumerang. I danas živimo u vremenu kad nam se sve vraća i polako i tek će doći sve na naplatu, sve naše ono bezboštvo, sva naša mržnja prema bližnjem, sva naša zavist, sva naša gordost, sve polako dolazi na naplatu. Samo Bože pomozi opet, jer nikog drugog i nemamo danas. Da se to i na našem neprijatelju, da mu se, ne prijatelju samo, nego neprijatelju, da mu se to ne odrazi na decu. Jer deca ništa nisu krivi. Doduše ima jedno dete koje je krivo, već je odrasto. Ali ono sad se bavi drugim poslom, jel? Radi u vinari, to više i nije dete, jel tako? Izvoli, Marko. Evo, po tebi, šta zapravo radi Ling Long u Vojvodini? Ti sad u Vojvodini, da imaš neki komentar i poruku oko toga me, gledalcima? Pa kao što smo rekli, da li je Xi Jinping, da je Ling Long, da li je bilo ko od njih, da li je Rio Tinto, da li su ove fabrike koje su došle, sa kojim se Vučić hvali, gdje su zarobili sav ovaj narod. 400.000 ljudi radi danas u fabrikama. Eto, Zrenjanin tamo, najbolji komadi Vojvodine se truju. Pa Vojvodine trč pa fabrika koja je u suštini jako štetna. To je opet ono, i opet kažem, ako se ne bude to probudilo, ako ne bude ustala Vojvodina tamo, Bačka, jel? Ako ne ustane Banat, ako ne ustane Srem, ako ne ustane Braničevski okrug, ako ne ustane Podrinje i Mačva, ako ne ustane i dole, ako idemo u Srbiju, sve mora da ustane. Sve mora da ustane, sve mora da se probudi i to treba da bude glavni razgovor i glavna tema. Glavna tema na protestu. Karađorđe nije izašao pred ljudi i rekao, ajmo sada, mi ćemo ustati ovdje, ajmo Šumadija ustaje, ajmo Topola i kraj priče. Ne, brate. Cijela Srbija da ustane. Pozivali su celu Srbiju. Svi da ustane. Super, Ivice, ti si sremo, zdravo, kako si? Zdravo, je super, brate. Ajde, ustaj, brate. Nećeš da ustaneš, pošaljemo ti momke, brate, nemaju slučaj više da si reč rekao. E, to je u suštini sad iskoristiti ovu energiju. Ovi što su uhvatili ovu borbu da vode, ne možeš ti sad ni početi da se boriš protiv svega toga. Oni su izašli na ulicu, kraj. Ako izađeš, nešto kažeš, kao što ću ja sutra biti
čim nešto kaže šta ćeš biti, bit ćeš jednoga, Vučić ga poslao da razbije protest. I onda kad im se razbije protest, evo super, imamo krivca. Ja taj krivac neću da budem. Izvolite, to sam rekao i kad su završene litije. Svim ovim famoznim napadačima, izvolite, evo ulica je vaša. Ajde da vidim, ja ne žurim nigdje, ja se borim za dušu svoju. Ja sam moju dušu sačuvao, druže, obraz sačuvao. Ja mogu da izađem i da kažem šta hoću. Mogu da se pojavim, šetam ulicom, šetam da li Beogradom, da li Mitrovicom. Nema nikakav problem, nikad mi niko A nije rekao. Onaj ko me zna, zna me. Znaš što, uvijek sam rekao, dođi kod mene kući ako imaš neki problem. E, to je ono. Izvolite, da vidim, ulica je vaša. Gde su vam ljudi? Gde su vam litije? Gde su vam protesti? Gde su vam radikalne metode? Ili ćemo otići i svirati u trubu Vučiću, kao smetamo mi sad Vučiću, uzeo sam trubu, pa mu sviram ja kao on kida živce. Ili ću otići ovamo, brate, preko puta, pa ću staviti dva transparenta Vučiću. Ljudi, ovaj režim se kulturom ruši. To je ono čega se oni najviše plaše. To ni opozicija nikako ne može da shvati. Evo, gledajte skupštinu reality. Samo da se uđe u tu prepirku, ovi snosto pecaju. Ne može se sa budalom raspravljati. Ovo su ozbiljni kriminalci, ovo su ozbiljni izdajnici. Ovdje je ozbiljna mašinerija koja stoji iza Vučića. To nisu samo Srbi. Tu ima i Jevreja, tu ima i Jezuita, tu ima evropskog ološa, tu ima ovih upravo partenonskih magaraca koji su došli iz Brisela. Ozbiljna mašinerija se ovdje dešava. Ta ista mašinerija eto, je i u Americi. Sad ova priča Trump, Biden i tako. Evo, vidimo da u Srbiji je porasla cijena struje, ne samo struje, nego i drugih resursa. Narod sve teže i teže živi. Daj bi mi neku poruku i savjet oko toga. Pa ne, poruka i savjet je taj narod koji se buni, neka utiče na organizatore protesta. Neka se zapita zašto se uvek pali vatra na jednu stranu, a ova nas pljačkaju tiho. Pljačka Srbije nije samo resursi. Pljačka Srbije, Srbine je pod tvojom novčaniku. Prema ovoj jadnoj i bednoj plati koju dobijaš. I šta imaš od toga? To ćutiš. Gorivo poskupila. Poskuplija, kaže, malo pre putarina. Gaš će sad još malo. Režija, da ne kažem, infostan i ove sve ostale stvari. Sve poskupljuje. A narod sve jeftiniji. Nema tu šta se poruči. Bežu crkvu Kraljeviću Marku. To je jedino. Pa nek ti Bog usmeri gde ćeš da ideš. Nema više. Došli smo dotle da nema oslobodioca u Srbiji. Neće robe osloboditi, ne bojte. Samo oslobođen čovjek će osloboditi ovaj narod. Ali moraš prvo sebe da oslobodiš. A tebe kao slobodnog i na putu slobode može neko da povede da idemo se borimo. A ovako kao ovce da se pojavljujemo, da se izvičemo, toga leba nema. Kratko, prošla su ta vremena takvog načina borbe. Došli smo sada na ozbiljniju priču, a ta ozbiljnija priča nije ni za priču. Vodi svoju individualnu borbu. Uzmi nešto od radi. Ne, oko tebe sam pričao, ja sam gledao u Mitrovici, kad su bili izbori, pozivao sam, ali normalno, ko će slušati udbaša, a dajte ljudi, bar ja se oslobodimo straha da bacimo te farbe malo na plakat. I normalno, sve sveće, ajde u Mitrovici, to je prošlo, brate. Mi nemamo problem sa tim i u ovih par gradova što smo, da ne kažem, gdje mi imamo ljudi. Dal Smederevo, eto i zaista jedna od najboljih ekipa antiglobaliste Srbije u Smederevo. I njih zaista pozdravljam. Da li Novi Sad, nebitno. Ali ti ljudi nešto rade. Mi radimo tiho, da niko ne čuje, ne mora niko da zna. Što se kaže, ima vremena da se priča. I svaki dan je neka ta tiha akcija da bi sačuvali sebe. I nemamo problem sa tim. I zaista pozdrav za Smederevo. Što se kaže, iz Smedereva je sve krenulo. Ja mislim da će i ova borba morati opet da krene iz Smedereva. I nekako najviše volim iz Smedereva da bilo šta krene. Kad smo radili borbu protiv Europrajda, krenuli smo iz Smedereva. Tako da je Smederevo, buduća prestonica borbe ove koju mi vodimo, to je u suštini ne samo lokalna i ne samo državna, nego zaista jedna svjetska borba i
nakon koja će tek da uhvati zamak i da se bori u vezi stvarno, ne sa posljedicama, nego sa uzrokom svega ovoga što nam se dešava. Jer mora doći do svjetske revolucije. Kao što sam napomenuo kratko malo pre, ova borba je lokalnog karaktera što mi radimo u Srbiji. Ali polako ćemo vidjeti, polako će, samo što mainstream medij neće to dogovore. Polako će ustati i Francuska, polako će ustati Nemačka, polako će sve to da dođe na svoje. Nemačka je pred pucanjem. Evo šta nas čeka ovaj sutra. Sutra ćemo polako dobiti migrante iz Nemačke. Nemačka se već priprema da nam vrati sav taj narod ovdje. Eto odgovora, jednog od odgovora, jedne od mogućnosti zašto Scholz ovdje. Daj brže ova naša prostitutka, da je, ne kažem, predsjednik, brže bolje, da ne kažem, zadnjicu daje, samo da bi odložio povratak migranata u Srbiju. Nemali broj treba da se vrati. Zašto? Jer po sporazumima koje smo potpisali, oni treba da se vrate u zemlju gdje su prvi put zavedene, gdje su prvi put registrovani, ali igrom slučaju, opa, pa to je Srbija. Dobro veče. Dobro veče Srbije. Laku noć Srbije, to jest. Pogledajte u vašim gradovima ko radi u fabrikama. Evo polako, Nepalci, Afganistanci, ko nam vozi vozove, ko nam radi na građevini, ko radi ovdje, ko radi ovdje. Šta ćemo doživjeti sutra? Sutra nas neće biti. Kad uzimamo normal u obzir koliko nas svake godine ima sve manje i manje, da li ćemo i dočekati agendu 2050? A 2050 agenda i sve je u cilju depopulacije. Tako da smo u jednom programu depopulacije da nismo ni svjesni. Dok se bore s ove strane za rudna bogatstva, ko će ih uzeti, u suštini iza svega stoji ono kako se mi toga nismo setili, daj da mi dođemo na vlast, pa ajde, mogli smo mi to prodati. Ljudi, šta ćemo sa vatrenim okom? Šta ćemo sa bio kampusima koji se grade Kumodraž? Šta ćemo sa svim genetskim materijalom koji uzimaju ovdje? Šta ćemo sa Torlakom koji počinje da radi genetske vakcine? U tome su odjednom stalo. Evo ušli ovi antivakseri u skupštinu, da li se priča o tome? Ne, nego globalisti daju jednu temu, super, sad ćemo to dati, bombona. Sad ćemo se borimo na ovoj strani, vozaju nas zaista svaka im čast na tome. Ko je ovo smislio, ne tapšem ga po ramenu, ali svaka ti čast, Vučiću, genijes je po pitanju manipulacije i po pitanju šetanja srpskog naroda si car. I uvek se pecam na tu šargarepu i Bože mi oprosti, uvek ispadnemo magarci, ajmo sada, šargarepa je ovdje, šargarepa je ovdje, kao što sam 10 puta i 10 puta ću reći stari ovaj kaubojski fazon, dok zapalim salun, ja ću, brate, da opljačkam banku. Ja ću dužim danas 10 kredita jednog glasa iz skupštine. To je ono. To je ono da, nažalost, je to ono, lako je probuditi uspavnog čoveka, ali ove što misli da se probudili, nema šanse da ti to probudiš, nema šanse da ti to ispraviš. To je već, što se kaže, nakrivo nasađeno, a pustilo korenje i teško je ispraviti, lako ispraviti mladicu, a teško je ispraviti već odmaklo, odraslo drvo. To je ona tragedija u kojoj se mi danas nalazimo. Zato i kažem, jel ima rješenja? Ima rješenja, super, okreni se malo Bogu Srbine, radi na svom smirenju, radi na sebi, pa ćeš vidjeti kako će ti biti. Kako me daješ iz trenutno stanje srpske vojske? Vidimo da ljudi koji sjede u našem generalštabu su zapravo iz NATO-a. Daj našu vojsku skoro pa kompletno kontroliše NATO i nemojš neki komentar oko toga. Pa kad nije kontrolisao NATO našu vojsku? Mi vojsku i nemamo. Još kad čujem da hoće da uvedu vojni rok, a patriote i Srbi, to je bilo. Alo ljudi, ta vojska nema veze s onom vojskom kojoj se vama očevi pričali. Ovo je vojsko koje sam ja bio. Nema veze. Ja sam bio u komunističkoj vojsci. Isto sam bio na Kosovu, eto moje predivno Kosovo. I sad ideš za koga da ratuješ? Za vrhovnog komandanta Aleksandra Vučića? Da ti sutra dete ide da ratuje za NATO? Pa evo, ko je bio skoro? Marko Đurić je išao tamo u NATO. Mi smo porobljena zemlja, Srbija ne postoji, ljudi. Možemo je naći u čitankama kako je Srbija nekad izgledala. Zašto?
ne postoji. Zato što smo mi to dozvolili. Zato što su najveći danas glasnogovornici, kad ih vidim, svi koji su 2016. izašli iz SNS-a. Nekako 2016. je bila famozna godina, prekretnica godina SNS-a i srpskih radikala. Te godine su polako kao pripremljeni. I ti isti ljudi koji su glasali za ovoga izdajnika 2012. godine su danas najveći patrioti. I Srbi njima veruju. Čekaj, brate. Ne znam, da li si ti? Ja nisam glasao ni za Tadića, niti za ovoga Vučića. Videlo se s kilometar ko je Vojislav Šešelj, ljudi, još kad ikad, 90. godina, pa nadalje. Nego srpski radikali, pa srpski radikali, pa ajde sada Toma Nikolić, Toma Grobar, Toma Diploma, pa ajde sada Vučić. Pa jesi glasao za Vučića Srbije? Pa nemaš pravo, više da kažeš, čoveče. Boži, jel imaš ti da li imaš srama, ti si ga i doveo, brate, ovdje da bude. Pa znaš, evo, meni trebalo da vidim. Super, zato se makni i nemoj da se mešaš više u ubor. Eno ih ima. Malo pre si pomenuo, brate, jedno kada vidim, muka mi se okrenu. Dojuče si bio sa Zoranom Mihajlović, znaš i sad ti pljuješ po Vučiću i ovdje. Ovaj juče bio mu glavni novinar, brate, pa sad on kao besna mlada pljuje po Vučiću. Ovaj juče mu bio savjetnik pa da pljuje, brate. Ovaj jedan što je na YouTube non stop lepio plakate sa Andrejom i Vučićem preko puta vlade Srbije. Ali druže, analitičar, evo ga, brate, priča konstantno, brate. Dokle ti ljudi da nam budu vođe? Pa ja se rukuju tamo s njim grlice, brate, ljudi se. Čemu pričamo? Jer smo toliko naivni kao narod. Zato opet, nažalost, kaže Izlato Mio, ovo smo mi sve zaslužili. Ne tražim sebi poverenje, ali nemojte ni davati zaista, zaista bivšim radikalima i bivšem SNS-u i tako dalje i tako dalje. Dove žute nećem da pominjem. Nisu vredni pomena, jel? Znači što svi ovi posle 5. oktobra. Ali neko ko je bio od samog starta i od svoje 14. godine sam bukvalno na ulici, od svih tih mogućih protesta kad je to bilo aktuelno, i kad se nisam hvalio koliko su mi rebra ikad polomili Miloševićeva milicija i tako. I najgore što će sutra tako opet biti. Kad čuje milicija, pređe na našu stranu. Kakvu stranu, brate? Šta će ti ona s tvoje strane? Mi čekamo vojska da pređe na našu stranu. Kakva vojska? Čija je to vojska? Visklim da ti pređe na tvoju stranu. Partizani su bili čestitiji, brate. Ruže uvatio ove naše moje četnike, brate, pobio je kraj priče. Ne, ono je, prezite sad malo kod nas. Nemo, brate, mi da ide, brate, Goli otok. Ajmo ti, moji u suštini nisu ni dočekali Goli otok koji pravi četnici pokupno. To je pobijao sve do 46. do 48. kraj priče. Kasnije su se rešavali između sebe ovo čestiti komunista, što je bilo, to su rešili. Ajde, doviđenja, hvala, prijatno. E sad, kad čuje me, pređite, mi čekamo vojska da pređe na stranu naroda. Mi čekamo milicija, kakva crna milicija, kakva crna vojska, niti imamo miliciju, niti imamo vojsku, neki imamo jedne obične žandare. Jedne sejmene, što bi rekao Darko Runtik. Sejmeni dolaze. Šta će nam to? Šta će ti izdajni, brate? Šta će ti preletač? Šta će ti onaj koji te juče hapsio na ulici? Šta će ti onaj ko te tuko, brate, ispred skupštine kad smo bili? Šta će ti u suštini uopšte taj jedan policajac? Tu smo se sezuli 5. oktobra. Relativno sam bio mlad, izašlo ono lepo, nema, Milošević pao, svi ushićen, ja mlad, veseo, brate, ode napokon ovaj ludak što mi je rebre izlomio. Kad sam čuo za govornicom, kad je izašao jedan političar i kaže, naša milicija, nemoj prelazi našu stranu, znao sam da je gotovo. Još ono, bio sam mlađi, pa nisam, bio sam ono, pa zvonuo, 1-3-1-2. All caps are bastards. Kraj priče, eto kako propadne sve za roku 2-3 minute. A baš je sve bilo lepo krenulo. Izgore onaj policijski automobil ispred skupštine, zaparilo se malo RTS-a, malo ovoga, malo onoga, misliš što je to kada ono bam. E, to su vođe.
umjesto da je narod tada uzeo opet stvar u svoje ruke, da smo mi, i nebitno, nije zanemariti i Srbija treba da se ponosi sa tim da je pokazala snagu, bez obzira što to otišlo kasnije i što smo kasnije vidjeli koliko smo bili izmanipulisani. Super, bili smo mladi i zeleni. Tragedija nije u 5. oktobru. Tragedija Srbije je u tome što mi iz toga ništa nismo naučili. I opet nam se taj 5. oktobar priprema. To je tragedija. I doći će. Doći će 2027. do 2023. Prođe Expo, ide smena režima i to je to. Nadam se. I opet će nam opet šta će biti. Eto kada vidimo poziciju. I onda u svoj ovoj borbi protiv Rio Tinta ovaj izađe, Đilas se kaže, hoću izbore. Pa pobogu, ljudi, ajde prvo da rešimo, ako hoćemo stvarno da se rešimo ovoga izdajnika, ajde da prvo rešimo opoziciju. Ako nas ima dovoljno da sklonimo opoziciju na smetlište istorije, e onda ćemo moći nešto raditi. Dogod nas oni budu predstavljali u mainstream borbi, a to je skupština, ništa od borbe neće biti. Kada budemo se njih rešili, i kad budemo napravili napokon ovaj suprotnu stranu od ovih izdajnika, e onda ćemo moći nešto uraditi. Znači, svi ovi čestiti ljudi, ima zaista ljudi, i danas ima u ovim političkim strankama čestitih ljudi, kojima je to zaista posao i zanimanje. Meni nije, ja nikada nisam htio da ulazim na taj način u politiku. Da mi je nuđeno, nuđeno mi je. Da nisu mi nuđene pare, nuđene su. Da sam ih uzeo, ne bi radio u fabrici. Ne bi ni sada i dalje, gdje god stignem, pljuvao, da ne izvinete, i jedne i druge. I sad i ove treće, nije mi problem nikakav, na taj način. Ali opet kulturno, čisto da iznesemo, to je u suštini fair play borba. Reći ono što mislim i to je moje apsolutno pravo. I tako. I kao čoveka, i kao hrišćanina, i kao građanina. Ali da padamo na koje kakve više izbore, da padamo na koje kakve opozicije, a nažalost padamo, jer vidimo kad se izlazilo, kad su demokrate pozivali naivan narod izađu u ogromnom broju, pa gdje je sad taj narod? I polako, sistematski se guši revolt i bes u narodu. Jer Beograd je, sistem je tako dobro to napravio da su u Beogradu solidne plate, tamo ti je trećina Srbije i to ti je to. Već si rešio 33 famozna posto koji će izaći na ulicu. Ostalo ti još ovo što je ostalo. E, od tih ostalih 33, znači druga trećina, to su ti penzioneri, ljudi sa sela, koje je Vučić kupio sa tom famoznom pričom sa putevima i sad ostala nam ova jedna trećina, ta jedna trećina koja se glođe između sebe. Čim se neko pojavi, jednog udbaš. Evo ga ovaj radi za ovog, evo ovaj, i to ti, druže moj, priča ugašena. Hoće li biti dobro? Neće biti dobro. Što kaže na jedan čovjek, joj, teško mi je, i onda najbolji odgovor, čuti, uživaj, brate, dobro, bit će još gore. Tako da, ništa se, braću Srbi, ne brinite, ništa dobro biti neće. Evo, za kraj emisije, da imaš možda još neku poruku za gledalce, oko nas u Srbiji, mislim, većina su izgubili volju za život, volju za borbu. Šta bi rekao za kraj? Pa super, i onda ako si brate Srbine i sestro Srpkinja, ako si izgubio volju za životom, ako si izgubio volju za borbom, ako si izgubio volju za sve to, brate, polako se ti spremaj, pa aj na put. Nismo onda ni dostojni života. Kakav je to čovjek koji se ne bori? Jer smo prestali da se borimo, opet kažem, iznutra, i tu borbu ne da smo izgubili, nego je nismo ni započeli. Naučili smo da nas vodaju koje kakvi ludaci, naučili smo da slušamo koje kakve ludake, naučili smo, zahvaljujući svim ovim stvarima oko nas, da li zagađenje, zaprašivanje, hrana, mediji, trovanja sa svih mogućih strana, i naučili smo, brate mili, samo da slušamo, da gledamo i da polako, što se kaže, se klanjamo globalistima koji ovo sve rade. Znači, onda nisi ni dostajan života. Nemoj dići baš ruku na sebi, nisi sve što ih moći doći, ali makni se, brate mili, idi negdje, brate. Moli Boga da te uzme, što se kaže. Nema drugi. Došlo je vreme da ne da se odvaja žito od kukolja.
Danas živimo u takvom vremenu da u ovom kukolju jedva možeš naći žita. To je realnost Srbije. E pa, brate i sestro, ajde potrudi se da budemo žito. Kraj priče. Krenimo se Bogu, što se pre okrenemo Bogu, bit će nam bolje. Kad, kako kaže u onoj pesmi, ali se Srbi živog Boga ne setiš. Grom zagrbi, zagrmi na Svetoga Savu, usred zime, kad mu vreme nije, tako dalje i tako dalje. E kad budemo se setili živoga Boga, e onda ćemo moći da odradimo. Ali šta, koji je uslov da dođemo do Boga? Šta da radimo? Ništa, prepustimo se. Nemoj da se baviš ogovaranjem. Nemoj da se baviš zavišću. Nemoj da osuđuješ. Nauči da praštaš, nauči da voliš. Ispitaj se danas, brate, da li si ti danas voleo, da li voliš. Da li imaš osjećaja samilosti? Evo za kraj, neka se svako zapita. Kada gledamo crne hronike, kada čujemo ovaj ubio ovoga, a ovaj tamo u Hrvatskoj pobio one u staračkom domu, ovaj ono nesretno dete uradilo ono u onoj školi, ovaj tamo ubio sestru, ovaj tamo silovao majku, pakao koji nam se dešava. Postali smo hladni. Kažemo, joj Bože, pomozi, ju, strašno i to sve. Evo, pođemo od sebe. Kako ti idem ulicom, kad vidim da je neko nekome dobro nešto učinio, da je neko nekome otvorio vrata, da je nekom nekome dao krišku hleba, meni suze ljudi krenu. A šta je to? Pa da bi trebalo kontra da ide. Da zaplačem sa mukom nekom koja se nekom desila, a mislim, ja sam počeo da plačem za nečim dobrim kad vidim. Znači, to je dokaz da je moja duša, da sam ja gladan dobrote. Da li dobrote da li da činim, da li dobrote da je vidim. To je dokaz da smo u jako velikom problemu. Onoga trenutka kada se budemo naučili radovati dobro, bit će nam dobro. Neka svako napravi taj eksperiment do sljedećeg viđenja. Pa neka kaže kako mu je iskustvo bilo. A vidjet ćete, i većina koja osjeti, znaće da je to materijal od koga ćemo graditi novu Srbiju. Jer ti funkcioniše unutarnji čovjek, funkcioniše ti duša, duša ti je vladna živoga Boga. Ako osjetiš tugu ka dobro, kad se sažališ na to, kad ti to dirne srce, kad ti srce zaigra, kad ti suza krene, znači da si još ima nade, Srbine i Srpkinju ima za tebe. Hvala. Hvala ti ponovo za ovoj poruci na kraj. Hvala svim gledalcima što pratili i gledali. Svako dobro i doviđenja. Živio, brate.